staropazovačka publika je u pristojnom broju iskoristila priliku da uživo u predstavi Prevaranti Beogradskog pozorišta Slavija. Ovaj vodvilj, vrlo vesela komedija, nastala s namerom da zabavi gledalce Vide Crnčević-Basare, smeštena je u jednu banju u Srbiji 20. godina prošlog veka, akteri su dva para prevaranata. Jedan čine dve gospođe u najboljim godinama koje se izdaju za bogatu groficu udovicu i njenu družbenicu, a drugi par su muž i žena koji se pretvaraju da su brat i sestra, deca bogatog lakog industrijalca iz Kruševca. Nema tu neke zamršene priče i složenih prevarantskih trikova u pokušajima da prevare jedni drugi, ali ima, moglo bi se reći, iskrenog zaigravanja naših izvanrednih glumaca. Predstavu nose Ljiljana Blagojević, Milorad Mandić-Manda, Sonja Knežević i Kalina Kovačević. Na preskonferenciji ovi naši vrsni glumci odali su priznanje pazovačkoj publici kao teatarski obrazovanoj, a publika je zaista i ovaj put umela da prati predstavu i u pravom trenutku nagradi glumačke bravure. Milorad Mandić-Manda je prvi iznao svoje utiske. Ja nisam prvi put u Pazovi i uvek mi je drago da, ne samo Pazova, da god izađem iz Beograda, meni je praznik. A pogotovo kad su pozorišne predstave ovakvog žanra koji ima za zadatak da se zabavimo prvo mi na sceni, a na kraju da se publika i lepo zabavi i uživa sa nama zajedno, jer to je u stvari ta razmena energije zbog koje sve ovakve susrete i priređujemo i mi i vi i bilo gde na scenama širom Srbije. Najmlađa glumica Kalina Kovačević sada je prvi put igrala u Staroj Pazovi. Publika je divno reagovala i zaista sam uživala na sceni zbog tih divnih reakcija, jer onda prosto znate da činite pravu stvar jer igramo komediju i želimo da publika učestvuje i da reaguje. Otkriće za mnoge pazovačke gledalce bila je Sonja Knežević, koja je u sceni sa mladom Kalinom nasmejala publiku do suza. Pošto su sve rekli, ja se nadam da će biti još dobrih projekata, ne samo mi da radimo, nego i druge naše kolege, i da će ta saradnja što se tiče Stare Pazove da se nastavi. I ja sam srećna kad igram komediju jer mi je lepo. Moderator preskonferencije Aleksandar Bako pomenuo je smotru amaterskih pozorišta u Staroj Pazovi i razvijen amaterizam u toj oblasti u našoj opštini. Ljiljana Blagojević je pohvalila amaterska pozorišta i budući da neće moći da otvori predstojeću smotru, najavila je da će doći na jednu od predstava. Tim pre što, kako je Bako rekao, sada je naša sugrađanka iz Surduka. Apsolutno se slažem sve ovo što su rekli, ali bih rekla da je divno što negujete amaterizam, jer to je obdanište za naša profesionalna pozorišta, pored toga što se neguju, možda i otkrivaju mladi talenti, ali se neguje dobra publika. I to je osnovno, i to se vidi, da je publika opuštena, da nije uštogljena, nego da je došla i da reaguje spontano, normalno, što je za nas onda dragoceno, a najgore je kad je neki muk koji znači onako obično se javlja kada postoje ljudi koji ne znaju šta je pozorište i imaju strah od njega. Ovde se videlo da su ljudi došli zbilja u pozorište. Divna sala, velika, bit će vremena kad ćete stvarno moći da ugostite i velike predstave kao nekada što je bilo. I divno je što ste se renovirali. Četvoročlani ansambl predstave Prevaranti izrazio je spremnost da ponovo dođe u Staru Pazovu sa ovom ili nekom drugom predstavom.